Predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenad Čanak priznao je posle 3 dana da je tukao Pavla Lešanovića. Čanak je podneo ostavku na funkciju narodnog poslanika i zamerio Skupštini što nije uradila ništa da zaštiti njegov ugled kao narodnog poslanika. Objašnjava kako je došlo do incidenta pre 3 dana u Novom Sadu. Vratio sam se u lokal. Na parkingu sam sreo izgrednika koji je sedeo u kolima marke BMW sa još jednim čovekom koji je bio za volanom, koga sam prvi put video. Pošto sam izašao da bih ušao u lokal da se vidim sa Ikodinovićem, stao sam pred vrata, na što me je on opsovao decu. Izvadio sam ga iz kola, bacio štap u stranu i počeo da ga tučem. Pesnicama. Ja sam bio mala beba u odnosu na ove. Ovo je smešno, mislim, stvarno da nešto se ovako dogodi. Mene su proganjali za neke bezvezne stvari, šutnuta jedna fascikla, a to su me najviše kritikovali oni koji danas prebijaju ljude po ulicama u 21. veku, koji unakaze čoveka ako ne misli kao oni i tako dalje. To je stvarno nedopustivo i treba nešto radikalno uraditi.